Veliki pozdrav svim ljubiteljima vaterpola, dobrodošli u 71. izdanje podcasta Pod kapicom i čeka nas u naredna dva sata još jedno onako vrlo interesantno, rekao bih, gostovanje. Jedan momak koji je već napravio i veliku reprezentativnu karijeru, klubska takođe, a te ga čeka, čini mi se, onako najznačajniji, najuzbudljiviji deo njegove karijere. To je samo moje mišljenje, vidjet ćemo kako će sve to da se odvija. Pre nego što ga zvanično predstavim, mada verujem da vrlo dobro znate o kome se radi, prvo da opravdam Saru. Sara ima, onako da kažem, onako privatne probleme, tako da ih nazovem, da ne govorim šta je o pitanju, ali Sara će se vratiti naravno u podcast kada ona bude htela, kada bude mogla. U svakom slučaju, dakle, veliki pozdrav Sari i ovim putem možemo svi zajedno da i čestitamo ovako novogodišnje praznike i da nam bude jaka i zdrava naredne godine. Što se tiče vaterpolo aktuelnosti, naravno, ispratili smo finale nacionalnog kupa u obe konkurencije. Sa ove pozicije čestitke damama Vojvodine, oni su branile trofej. Svaka čast, pobeda protiv Crvene zvezde 18-11. U jednom od narednih podcasta, ne mogu sad tačno da kažem u kom, ali bit će neko gost iz Vojvodine, tako ću pričati o tom velikom rezultatu Vojvodine. S druge strane, čestitke su ove pozicije i vaterpolistima Radničku, koji su u finalu nacionalnog kupa savladali Novi Beograd. Mnogi će reći, napravili su veliko iznenađenje, ne bih rekao da je to baš toliko iznenađenje kao što se priča, s obzirom da Radnički ima onako jedan kontinuitet višegodišnji, Novi Beograd tek formirana ekipa, ali jedno veliko finale posle dužeg vremena, baš sjajno finale i zaslužena pobeda Radničkog. Biće neko od igrača Radničkog naredne nedelje gost, pa ćemo pričati o kupu koju su osvojili, o svemu što se dešavalo i o predigri velikog finala. A sa mnom u studiju je danas neko ko je bio sa druge strane kada pričamo o velikom finalu muške konkurencije, Viktor Rašović, vaterpolista Nove Beograda, vaterpolista svojevremeno i Crne zvezde, bio prvak Evrope i kad je u pitanju reprezentativna karijera. Viktore, konačno da je došao u studio Rašović koji se ne zove Strahinja. Neko ko je izgubio finale. Finale kupe, tako. Da. Prvo za početak da se zahvalim stvarno na ovoj časti što sam deo ove emisije. Izuzetna mi je čast. Veliki zapravo pozdrav za sve slušaoce. Tako da, kao što sam i rekao, studio je fenomenalan, zaista, baš lepo se osjećam kao u nekom svemirskom brodu, iskreno, kao u svemirskom brodu, tako da super stvar za sam srpski vaterpolo je baš lepa stvar, cijela ova emisija koja je napravljena, koju ste osmislili svi zajedno i to. Hvala ti puno, Viktore, na lepim rečima. Ajmo onda da krenemo od ovih aktualnosti pre nego što se osvrnemo na tvoju karijeru. Kako si ti video pre svega veliko finale, možda kreneš i od polufinala protiv Partizana, gde ste opravdali ulogu favorita, poveli sa 4-0, neko ste i polufinale i finale krenuli onako ubedljivo. Da, baš tako, i polufinale i finale, i čini mi se da su još neke utakmice tokom sezone, tokom ovog dela sezone su započele tako, i da započnemo tako dobro, i onda se u nekom trenutku, zbog ne znam nija čega, kog razloga, se dogodi neki pad, da mi nakon 3-0, to je 4-0, u polufinalu protiv Partizana je bilo 4-0, da im dopustimo tako lako da se zapravo oni vrate u utakmicu 4-3. I samim tim smo napravili sami sebi problem u samom polufinalu do završetka utakmice. To je treća četvrtina, u nekom trenutku je bilo čak 5-4, što nije onako bezbedan rezultat uopšte, pogotovo što je to polufinale kupa, to je sama utakmica koja se igra na ispadanje, to je baš veliki problem, ali ok, završila se utakmica uspešno po nas, kao i što smo očekivali, stiglo je finale i sad se opet vraćamo, opet smo poveli, fantastično otvorili utakmicu 3-0 i onda imali šanse
velike i... da podebljate tu prednost. Imamo da, stiči, da. Stiči, ovaj... igrače više, lepe šanse. Ispratio sam utakmicu dan nakon finala. Mislim, onako ispratio sam baš, baš lepo sa pauzama, ispratio sam celu utakmicu detaljno. Stvarno sam video na onom snimku da, da smo realno nakon tog 3-0 smo mogli da podebljamo na 6-0, bukvalno. Ali iz nemam pojma nijakog razloga, kao i u polufinalu nam se opet dogodilo isto. 3-0, 3-2, pa 4-2. I onda čini mi se da su oni napravili veliku seriju od pa recimo okrenuli su nas tako lako. Okrenuli su nas tako lako što po meni za od 5-3 za vas došli su na 7-5, napravili su seriju 4-0. Imali su prvo seriju 3-0, pa su onda napravili seriju 4-0. Da. 5-3 pa 7-5. To je po mom mišljenju za mislim ovo ekipu koju imamo mi malo nije ovaj baš dopustivo. Ali opet s druge strane, kao što si ti rekao na samom početku emisije, to je jedna, to je nova ekipa, 13 novih igrača sa svih različitih strana je zapravo došao. Koliko god da se mi zapravo poznajemo super iz reprezentacije, što juniorske, što seniorske, po mom mišljenju ovaj pak je potrebno vreme ipak za nas sve, za celu ekipu i to. Tako da okej, na kraju smo izgubili finale skroz opravdano. I ovom prilikom bih stvarno čestitao bih ekipi Radničkog, svim igračima i stručnom štabu na fenomenalnoj utakmici. Vrlo moguće da je to čak i najbolja utakmica od Radničkog ove sezone. Pa sigurno, da. Najbolja utakmica ove sezone i stvarno na tom im od sveg srca i čestitam. Zaslužena pobeda, ali smatram da čak ovaj poraz je dobro i došao za nas. Jer koliko god da smo mi vrhunska ekipa sa vrhunskim pojedincima i to, to je dobar šamar, dobar udarac u lice za sve nas, za celu ekipu, da se malo pasuljimo. I da od januara meseca već od tada da pokušamo taj poraz koji je sada bio da ga kanališemo u nekom dobrom pozitivnom smislu. Da se zapravo fokusiramo na regionalnu ligu, što je nama i cilj, i na domaće prvenstvo, što je nama i cilj da zapravo budemo prvi bez bez skromnosti, bez lažne skromnosti, i naravno kup šampiona, to nam je svakako, mislim, imamo vrlo vrlo visoke ciljeve za Ligu šampiona. Eto. Ok, ajde pričat ćemo o Radničkom, kažem, sledeće nedelje, da sada njima ne posvećujemo pažnju. Kaži mi kako si se onako ti adaptirao na Novi Beograd, na činjenicu da ponovo igraš i sa bratom Strahinjom, da imaš tu onako jedna selekcija igrača koja je na vrhunskom nivou, onako posle duže vremena igraš i sam u jednom timu koji je onako satkan od što aktuelnih zvezda, što oni koji prete da to budu. Tako je. Kao što sam i rekao baš u jednom intervju, meni je izuzetno čast da sam deo ekipe koja sadrži pet olimpijskih šampiona, nogvice šampiona Evrope, tako da mi je plus još par igrača koji su svakako tu na korak od reprezentacije. Tako da to je jedna fenomenalna ekipa, vrhunska ekipa koja ima mnogo veliki potencijal za velike uspehe. Za velike uspehe. Mnogo mi je drago što sam se vratio kući i u to što se vratio u takav klub. Sa takvim
igračima u njemu, takav stručni štab i naravno ono na prvom mestu zbog mog brata. Između ostalog i to. To je ovaj moj najveći zapravo poziv i bio da naravno pored ove fenomenalne ekipe i to, ali onog trenutka kada su oni zvali njega, poželeo sam, sam u sebi sam poželeo, ajde sad da vidimo ako bi zvali mene. I vrlo brzo, mislim da je čak prošlo 20-ak dana od njihovog njega, poziva, kad su njega zvali, oni su, su već kontaktirali mene. Vrlo brzo sam stupio u kontakt sa njim, pošto sam tada bio u Francuskoj. Tačnije, da, ja sam ga zvao, bio oduševljen i to, i rekao sam mu, brate, zvali su me ovi, šta ćemo? Bukvalno tu nije ni bilo puno razmišljanja što se mene tiče. Vrlo brzo sam se dogovorio sa Novim Beogradom, vraćam se kući nakon 6 sezona u inostranstvu, vraćam se kući u Beograd, tu je porodica, tu je brat, tu su svi, tako da bez ikakvog problema sam prihvatio taj poziv. Ali ono što je najbitnije meni lično, to je ta sportska strana koju nama daje Novi Beograd, to su naravno utakmice u Ligi šampiona, regionalnoj ligi i domaćem prvenstvu koje je sve bolje i bolje iz sezone u sezonu, i tako da to je super stvar za srpski vaterpolo generalno, sad u ovom slučaju za mene, i zbog reprezentacije i zbog milion drugih stvari. Znaš šta mi, onako kad gledam sad kako sam vas upoznao, nevjerojatna mi je povezanost Strahinjine i tvoja. Onako delujete, izgledate mi ono ko blizanci ste, slično i pričate i povezani ste, prosto ste želi kroz karijeru da igrate zajedno, pa verujem da je ono što je negde i Straja pričao, da je i ta negde odluka da počete vaterpolo, naravno dobar uticaj imao vaš otac. Ali ajde sad da te vratim na taj početak, da malo prođemo kroz tu igračku karijeru, klubsku igračku karijeru. Sve je neko krenulo od Beograda, je li tako? I za to je negde vaš otac zaslužen. No, od Beograda, da. Samo da se nadovežem na tvoje pitanje. Strahinja i ja smo izuzetno povezani. Između nas je mnogo velika prava bratska ljubav, koja nije da se sad oformila u nekim kasnim godinama, nego to je od malena. Prosto od malena između nas dvojice nikad. Mislim da smo se nas dvojice ukupno 5 puta potukli u životu, ali mislim to je bilo u periodu od, ne znam nija, 5. do 12. 13. godine. I to je to. On se toga, jer između nas dvojice je mala razlika. 17 meseci, to je bukvalno ništa, i mi smo braća, ali kao i najbolji prijatelji, bukvalno. Jasno. Sad se vraćam na pitanje VK Beograd, zahvaljujući Mališi, našem ocu, on je zaposlen bio u VK Beograd i na Tašmajdanu, zapravo srce u Tašmajdanu, on je radio tamo od 80 i neke do evo dan danas. Tako da realno, kao što si rekao, da nije bilo njega, verovatno da ne bi bilo ni nas u vaterpolu. Nama je majka pričala da je on nas dvojcu samo bacio u bazen. Samo nas je bacio u bazen i parola snađi se, sa 5 ili 6 godina. Parola snađi se, pa sad ti vidi da li ćeš da isplivaš ili ćeš se udaviti. I ono što je interesantno, to je da je on, pošto on je imao takav posao da učio je za učitelj pliva, kako zove, plivanje je bio. Imao je neki konopac s kojim je, kad ubaci svoje prvo dete u bazen,
veliki bazen, on ima to i onda ako on krene da tone, on ga samo ga zapravo povuče na gore. Uh-huh. I to je on nama uradio isto. Znači mi smo došli kao ne plivač, on je nas bacio u bazen sa tim konopcem. I sad ako krenemo se davimo, on nas čupa odatle i to je to. Tako da nema zime, to je psihologija bila njegova. Da, i onda pored toga što je on bio učitelj plivanja, ok, i dalje, realno, on je bio i trener u školi Vaterpolo kluba Beograda. Škola, to su zapravo prvi elementi, prvi vaterpolo elementi koji se uče, koji uče mladi igrači. To je on nas podučio nas tim najosnovnijim elementima dodavanje, podizanje lopte, šutiranje, okretanje levog ramena ispred desnog, ti neki najosnovniji pokreti zapravo. I vrlo brzo smo mi već otišli u te takmičarske kategorije. Strahinja je uvek bio u ovoj kategoriji, mislim, on je stariji od mene, evidentno, i on je uvek bio u generaciji 91. A ja sam imao svoju generaciju 93. Tako da smo mi u tom nekom periodu petlićima i to smo uvek bili razvojeni u tim kategorijama. On je imao svoju generaciju, ja sam imao svoju generaciju. On je imao svoje drugare, ja sam imao svoje. Ovamo. S tim što bih ja ponekada kao tada mlad, talentovan i to bih po neku utakmicu sa njima igrao. To je bilo interesantno, ali on imao svoju ekipu tamo. Strahin imao svoju ekipu generaciji 91. Ja sam imao svoju ekipu generaciji 93. I to je zapravo bilo tako. Ta generacija 91. Strahina je bila najbolja u Srbiji od kadeta do juniora. U svim kategorijama, su oni od 11. 12. do 18. su osvojili sva moguća takmičenja. Znači, to je bila dominacija generacije 91. škole Vaterpolo kluba Beograd i protiv Partizana i protiv Zvezde i protiv svih ekipa. Tako da mislim da je ta generacija 91. Beograda u kojoj je igrao i Nemanja Ubović, naš drug Uba, je najbolja generacija u tom klubu zapravo. I onda, sve je to tako išlo do prvog tima. Prvi tim Beograda, prvo je zapravo ušao Strahinja u prvi tim, čini mi se 2007. 2007. je on ušao u prvi tim, ja sam ušao godinu dana kasnije. I taj period, moja prva seniorska utakmica je bila protiv Niša. U Nišu, protiv Save Ranđelovića. Protiv Save Ranđelovića, to je moja prva seniorska utakmica, to je bilo 2008. 2008. sam imao 14, odnosno, to je 15 godina, nepunih 15. I u toj utakmici smo pobedili u Nišu, bili, čak mislim da je bilo 3-4 gola razlike, ali ono što sam zapamtio iz te utakmice da je Sava dao je takođe kao jedan vrlo mlad igrač, tad klinac 14-15 godina, dao takav gol kroz glavu ovom našem golmanu, pliska kroz glavu, golman je nije video. Tog trenutka sam video Savu, ali poenta je u tome što moje prijateljstvo sa Savom Ranđelovićem je još od 2003. četvrte, kada smo se mi puno puta sastajali u juniorskim takmičenjima klupskim.
Puno puta smo mi ovaj, tako igrali jedno protiv drugog. I ovaj, od reprezentacije, da kažem prvi poziv u reprezentaciju i moj Savin je bio, za juniorsku naravno, je bio 2007. godine. I od tog dana, verovali ili ne, mi smo cimeri i dan danas, znači uvek kad se negde putuje, uvek smo na dvojice u sobi. Ovog trenutka pozdrav za mog prijatelja Savu. Pozdrav Savu, imaćen još Savi tebi da kaže kasnije tokom emisije. Volim gosta kome ne treba poslednja pitanja, Martine, da si ovaj, onako pripričao sav taj rani neki period tvojih početaka. Kaži mi još samo ovo, ili bilo nekih interesovanja za neke druge sportove kad ste bili klinci ti Strahinja i ovaj, teo si možda da mi eto da postiš malo na to druženje koje imate sa ekipa Beograda i dan danas se okupljate i znam da negujete ta prijateljstva, zaista onako jedno specifično druženje i škola koja je iznedrila veliki broj baš super talentovanih igrača koji su kasnije s reprezentacijom osvajali najveće odličje. Prvo pitanje, da. Ovaj, da li smo išli na neki sport, išli smo jedno, to je opet pitanje, ja mislim koje je Strahinja već ovaj, dao odgovor ovde, išli smo na ovaj, karate. Na karate par meseci, bukvalno 6-7 meseci, to je bilo to. Ovaj, ću kažem da kod nas dvojice nije ni bilo pitanje da li ćemo se baviti nekim drugim sportom. Da. To je, mislim, evidentno to je, tato, je zapravo to je odredio, da. Bilo da ovaj, ali mislim, ajde što je on odredio, ali hoću kažem, ni on ni majka nama dvojici nikada nas nisu uslovljavali kao, ti moraš da se baviš vaterpolom. Ne, mislim, uvek je bio naš izbor. Tako da ovaj sport kojim se bavimo, to je isključivo naš izbor, moj i njegov. Naša želja, jedinstvena. Mogli smo mi i na košarku, i na odbojku, i na šta god, ali ne. Nama se u samom startu se rodila ljubav prema vaterpolu. A škola VK Beograd, ovaj, ceo zapravo taj klub imam, to je klub koji je osnovan 1978. godine, čak je i Makuljević Đorđe Maka napisao knjigu. Ovaj, ali ja sam stekao utisak da je taj klub imao zlatno doba od tipa 2006. do 2010. godine i da se tom klubu, ću kažem da ovaj, se posrećilo, ali bili su ove generacije, pored tog 91. generacije 88. u kojoj su igrali Ivan Basara i Jogi Vukićević i Marko Petković i još par vrlo dobrih talentovanih igrača, Nikola Kocić koji se više ne bavi vaterpolom, ako sam nekoga izostavio neka mi ne zameri. Ovaj, ali ja mislim da je dovoljna stvar što sam rekao Vukićević, Ivan Basara i Marko Petković koji su i danas na svetskoj vaterpolo sceni, to su sve strašni igrači koje je iznedrila škola VK Beograd. Ovaj, naravno, bilo je tu još puno ovaj, igrača, opet kažem, ako sam nekoga izostavio ne zamerite mi. Ovaj, tako da taj klub gaji jedno veliko prijateljstvo između nas igrača. Tako da mi ovaj, ponekad imamo ovaj, tu neku varijantu da se okupimo. Da se okupimo kao VK Beograd. Ovaj, par nas, tako da kažem. Lepo. I treba da negujete to drugarstvo. Jeste, da. To je zapravo taj neki početak. To je početak svih nas. Početak svih i Ube i Jogija, jel te, koji su ranije napuštali VK Beograd i Peleta i Bakija, Basare i bilo je tu još igrača.
Ok, proćemo možda još tokom emisije, ovaj, podsjeti se još nekih detalja. Viktor, ajmo da pređemo sada na, na onako višu stepenicu u, u karijeri. Ti 2010. godine prelaziš u, u, u Crvenu zvezdu. Opet zajedno sa, zajedno sa Strajom, ili bilo opcija da, ovaj, da nekih drugih ponuda pre nego si prešao u Crvenu zvezdu, ili je prosto i u tvojoj glavi negde zvezda bila opcija, ili si opet gledao ono, da. Ideš zajedno sa bratom, da ti to bila onako osnovna ideja? Meni je svakako to bila najosnovnija ideja ovaj, sa njim, ali tada kada je usledio taj poziv od zvezde, to je Viktor Jelenić je tad završio karijeru, to je 2009. 10. on završio karijeru, vratio se iz Italije tada, a bio je tada baš jedan period od 2007. 8. do 2010. Crna zvezda se ugasila. Ovaj, Crna zvezda se ugasila i ono, onda se on završio karijeru, Viktor, i vratio se iz inostranstva, pošto je on igrao od 90-ih za Crnu zvezdu i sa njom je postigao vrlo velike uspehe. Hteo je opet da oformi Crnu, neku novu zvezdu, i oformio je, i ovaj, zvao je mene, zvao je Strahinju. I naravno te, te sezone tu je bilo još nekolicina vrhunskih dobrih igrača koji su bili 20 godina, po 20 godina stariji od nas, između, između ostalog tu je bio i Dejan Savić koji je ta završavao karijeru, bio u funkciji trener igrač, tu je bio Rista Marković, kog vrlo dobro znate, znamo svi, zna ga srpski vaterpolo, Boban Antonijević takođe, Dušan Krstić, to su sve i igrači od kojih smo mi puno učili, što kroz vaterpolo u samo sportskom smislu, što i ovako van bazena. Da se vratim šta se zapravo dogodilo tada. Znači oni su zvali mene, ja sam rekao bože odmah prihvatam, idem u zvezdu, srećan, ekipa takva kakva je, prosto to je prosto to su neka nova vrata koja mi se otvaraju u ovaj mom putu. Tada sam imao 17 godina. 16-17 godina, to. Strahinja je tad u tom trenutku razgovarao sa Ikodinovićem za Vojvodinu. I bilo je ono da li će on ići tamo, i on je u, u suštini ovaj Fentić ovaj, mislim, odlučio da će ići tamo u Vošu. Jer oni su ovaj, su zapravo tad u tom trenutku su već bili klub sa nekim renomeom, klub koji se već takmičio u Ligi šampiona, koji je već obeležio neke rezultate u Ligi šampiona. I bio je taj jedan dan kada je on zvao klub da im potvrdi da, to je bila nedelja, da im potvrdi da već će doći u Vojvodinu. Međutim, ovaj, tog dana se niko nije iz Vojvodine javio na taj telefon. Bila je nedelja. Neradan dan, verovatno ljudi otišli sa porodicama. I onda je on seo sa mnom i sa tatom i razgovarao, i onda smo svi nekako došli do zaključka da, da je najbolje rešenje da on ipak dođe u zvezdu, pošto nje, pošto ga je Viktor zvao pre toga, on je rekao neće, jer, jer, je, jer je već odlučujući u Vojvodinu. I onda tako ovaj, gore, ovaj, dole, pričao sa ocem, pričao sa majkom, pričao sa mnom i rekao, ja mislim da je najbolje da ti dođeš lepo u zvezdu, pa da lepo i, ovaj, nas dvojica ovaj, taj naš put iskreiramo zajedno, ne ovako u drugim klubovima. I onda je on zvao opet Viktora i rekao mu jel nije kasno. I on je rekao, Viktor je rekao, naravno da nije kasno, uvek ima mesta za, za ovaj, tebe. I onda je on, ok, Strahinja potpisao za zvezdu, potpisao sam ja,
plus ovi svi igrači koje sam nabrojao. Tako je. Plus još nekolicina ovaj igrača ovaj koji su bili tu, i tu je zapravo počeo, po mom mišljenju, naš seniorski neki ozbiljniji put. Uspon neki. Uspon, da, da, to je bio onako, to je po mom mišljenju neki početak koji je ovaj obeležio. Ali ono što je interesantno, što je Dejan Savić meni na zapravo to leto, juniorsko leto 2010. smo imali evropsko prvenstvo za do 17 godina. U toj ekipi smo igrali i Sava i ja. Završili smo četvrti, ali to je bilo jul ili avgust mesec, a u septembru mesecu je on bio saigrač. Da, da, jasno. To je, to je zanimljivost ovaj, koju bih izdvojio. Tako da, kao što sam i rekao, to je neki početak bio, ovaj, to je neki moj početak bio seniorskog puta. To, od 2010. eto, to ja tako gledam. Pa i u krajnjem slučaju neko stvaranje, eto, tih igrača koji onako će biti sad okosnice reprezentacije, poput Save Ranđelovića, da, da. Tebe, Strahinje, to su sve momci koji, vi ste momci u stvari koji ste još tada prošli po znacima navoda kroz ruke Dejana Savića, koji je počinjao svoju trenersku karijeru upravo u Crvenoj zvezdi. Baš tako. Baš tako, Dejan je započeo svoju karijeru sa nama trojicom. To nema nikakvog. Što? To jest, prvo je započeo sa mnom i sa Savom u reprezentaciji. Posle toga se je zapravo... Posle toga smo igrali zajedno. Posle toga smo igrali malo zajedno u funkciji trener-igrač. Tu je bio Straja. Sava tada se nije dogovorio sa Zvezdom. Zvezda ga je zvala, bila iz Niša isto, ali na kraju se nisu dogovorili, pa je Sava otišao u Žak. U Žak, jeste, da. Iz Kikinde, da, i onda smo zapravo te sezone... Sava je malo neobičan put ima ovih. Smo igrali onda protiv drugog, ali uvek je bila ta nekakva ljubav između nas trojice, Save, Strahinje i mene, to je uvek bilo uključeno. A kaži mi, Viktore, ajmo da, u stvari, da razbijemo malo s jednim pitanjem, da razbijemo malo ovu priču našu. Germanija, reci nam kako su se ljudi sa tobom potreli u Dubrovniku, pošto svi znamo da se tamo ostavio traga. Ne čujete. Reci nam ko je tvoj večiti cimer i kada ćeš da me pobediš u tom Sonyju. Ćao. Znaš čoveka, znaš? Ne znam ko je ovaj momak. Upoznaćemo se valjda posle. Daću vam tu priliku. Zvaću ga posle emisije. Pozdrav, Straji, veliki. Brate. U Dubrovniku... Da, prvo pitanje vezano za Dubrovnik. Meni je bilo... Ja sam se fenomenalno tih godinu dana proveo u Dubrovniku u svakom smislu. Ajde, pričajmo kasnije. Da. Imamo se, a samo kako ste zvali, šta je bilo pitanje, kako ste zvali Dubrovniku? Kako su me zvali? Da, je li to bilo pitanje, jeste? Ne, mislim da nije to bilo pitanje. Nego? Daj još jednom ga upali, molim te. Ajde. Germanija. Reci nam kako su se ljudi sa tobom pozdravili u Dubrovniku, pošto... Kako su se pozdravili? Znamo da se tamo ostavio traga. Ne čujete. Reci nam ko je tvoj večiti cimer i kad ćeš da me pobediš u tom Sonyju. Kako ste zvali, bravo. Kako su me pozdravili i to, zaista na jedan lep, fenomenalan način, zaista. Moj večiti cimer, kao što sam i rekao na početku emisije, je Sava Ranđelović, tu nema greške. A ovo što se tiče Sonyja, stvarno se nadam da će se nekad ukazati prilika da pobedim Strahinju u Sonyju. Strahinja je baš jedan tip koji je vrlo onako voli da se takmiči, voli pored vaterpola, on voli da se takmiči i u ostalim sportovima. I onda, pa čak i u Sonyju,
eto, da ga nazovemo sportom. Pa dobro, okej, okay. I to je takmičenje. I u nekom tenisu i to, i u nekom kuglanju, on uvek voli da je on najbolji, da je najdominantniji. Ali igrate i tenis, ili igrate i tenis jedan po drugo? Da, da. Uh-huh. I bolje je tu, jeste? Pa bolje, ne mogu da iskreno kažemo da vas slažem, bolje je, ali baš ima jedan deo što on nikada nije zapravo priznao, a to je da sam ga dobio jedan meč u tenisu, koji on uvek poriče kao pa nije, to je bilo nešto ovako, bilo šala i to, ali to ja pamtim. Da, da, dobro, i treba pamtiti. Kao pobedu, da. Tako da to je to, dobro. Dobro pitanje. Pitaću ti za tenis, za tenis nešto kasnije. Kaži mi, Crvena zvezda, i to je, sad opet dolazimo do te stepenice u tom nekom dodatnom razvoju vašem, kada Proreko ne igra Ligu šampiona i Zvezda koristi priliku i dovodi onda i Andriju Prlinović, dovodi Duška Pjetlovića, dolazi Nikola Rađen, negde neki novi stepenik vaš u razvoju, vrhunski igrač koji igra u velikim klubovima, koji imate priliku s njima da trenirate pre svega, a onda i da igrate utakmice, i negde Dejan Savić koji je pokazao godinama nazad da je zaista veliki majstor svog zanata, nevezano za igračku karijeru, on je kao trener zaista ispisao jednu prelepu stranicu istorije ovog sporta, da je on je uvek uspevao da negde napravi jednu dobru kompoziciju tima, da negde tako, da taj negde selekcija mladih i tih starijih igrača funkcionišu onako jedan skladan kolektiv. Koliko si ostio ti da napreduješ kroz rad sa ovim momcima koje se nabruju, da se sad najljuti neki koji se ja možda u trenutku nisam, Deni Šefik naravno. Da, Šele, Vapenski. Boris Vapenski, bravo. Pričali smo pre emisije o Borisu koji se igra sjajno u Breši. Da, da, da. Zapravo te sezone, to je sezona 2012-13, nije ni bilo nikakve priča o tome da će se Reko raspasti. Po nekom planu Crvena zvezda je planirala ekipu, mladu, talentovanu ekipu, bez imena, jer nije ni bilo ni mogućnosti, ni zapravo sredstava. Međutim, spletom okolnosti dogodilo se to što se dogodilo sa Rekom, i onda su naravno stigli u Zvezdu Prle, Rađen, Šele, Vapenski takođe, koji je iz Vojvodine došao u Crvenu zvezdu, koji je već tada bio neko ime, reprezentativac Srbije, Duško Pjetlović, tako da su zapravo sva petorica za nas mlade, Strahinju, mene, Savu, još nekolicinu, Nenad Stojčić je bio, još nekolicina igrača, su puno značili što su oni tu. Marko Vramović je bio. Bio je Avra, da. Avro, izvini što... Da, da, evo, pa ja sam... Bio je Avra, bio je Avra. I bilo je tu još poprilično dosta dobrih igrača. To je za nas mlade bio baš jedan vrlo bitan period, i zapravo to je ona zvezda koja se i pamti. To 2010. 11. 11. 12. je bila uvodna zvezda. Da kažem, 11. 12. tu je već bio Jugoslav Vasović, pa da kažem, što je, da kažemo, neki početak, uvertira za onu Crvenu zvezdu koja tek sleti. Pa to je, samo da se nadovežemo, i to je ona godina kada je Zvezda izgubila, recimo, finalu Partizana. Tako je, da. Partizan da. Ima moćni sastav, ali bukvalno upravo su bile tako obe utakmice bukvalno na gostu. Jest, da. I to bio je Juga, znači imali smo da je golman bio Gojko. Gojko bio, koji je, jeste Gojko Brenja tada. Koji je stvarno bio fenomenalan te dve sezone, zaista. I onda, naravno, kao što sam i rekao, naravno, znači ona Crvena zvezda koja se pamti, to je 2012-13, 13-14, te dve sezone. Meni je žao što to nije potrajalo malo više, ali u te dve sezone smo mi stvarno
napravili fenomenalne rezultate. I za nas mlade igrače je bilo vrlo bitno što imamo šansu i mogućnost da sarađujemo i naravno treniramo svaki dan sa ovim, ovim imenima kojima, koje sam rekao. Jel pamtiš nešto, Viktor, nešto upravo iz, iz tih treninga, nešto što je specifično tebi ostalo onako urezano, vezano baš za, ne znam, za, za neki način rada ili nešto si prepoznao, ne znam, zapamtio, kad je u pitanju Andrija, znamo kakav je to profesionalac, da, da, i kakav je velika nove igre u svakom pogledu. Da, da. Ne znam, Andrija, šef, da li si nešto pokupio, nešto, šta, šta ti je ostalo urezano? Onako? Pokupili smo sve, sve, sve zapravo što, ovaj, što je bilo u našoj mogućnosti da zapravo pokupimo i od Šeleta koji je bio stvarno te dve sezone branio možda čak i najbolje u karijeri. Ograđujem se, nemam pojma, ali ja sam stek utisak da je on bio zid. Zid kom nije bilo šanse da daš gol. Tu je bio Prle koji je bio mlad, mlad igrač tad, ko, znači 2012, on imao 25 godina. Koji je već tada bio svetsko ime. Svetsko ime, tako je. Tako da od Prleta smo, smo najviše pokupili sva trojica. I Strahinja i Sava i ja. Naravno tu je, tu je bio i ovaj Avramović koji je, koji je zapravo na mojoj poziciji. Desnoruk, nezgodno krilo koji je bio reprezentativac Srbije, svetski šampion, jedan vrhunski vaterpolista bez premca, od kog sam ja puno pokupio u tom defanzivnom smislu. Ovaj, to je baš jedan takav odbranben igrač za velike primere, Avra. Tako da puno sam ja ovaj razgovarao... Ima ispriku da pričamo, da. Puno sam ja razgovarao sa njim u te dve, tri sezone koje smo odigrali zajedno u tim nekim elementima, kako se postaviti, kako igrati protiv tog igrača i to. Mislim, on mi je bio, kako kažem, stari učitelj, ali onako baš moj, jer, jer ovaj, smo na istoj poziciji, ista nam je uloga u ekipi, desnoruk u nezgodnom krilu. Ovaj, tako da izdvojio bih što se mene lično tiče Avru, koji od zapravo kog sam pokupio mnogo, koji mi je puno ovaj doprineo i do dana današnjeg. U tom periodu u Zvezdi, naravno Prle, kao što sam i rekao, Šele, Rađen, bez Dule, prosto svi, svi oni su, su se zapravo postavili, su se tako postavili prema nama kao stariji prijatelji, da nam ukažu odmah u samom startu, da nam daju neke korisne savete, što tokom utakmice, što van utakmice, stvarno to, to ovaj, su sve ljudi, sad, momci za koje, znači, čista desetka. To su sve fenomenalni ljudi, fenomenalni momci i hvala im na ovaj, tom našem usponu koji, koji zapravo, ono, mislim, oni imaju baš veliki uticaj. Da, i evo sad baš kad pričaš o, o Duletu, sad se setih posle finala kupa, recimo sada kako je, kako je Dule odreagovao, kako je spustio tenziju odmah, ima, kako ima to u sebi neki pristup gde treba igrači da relaksira, svestan da je izgubljen u finalu i se očekivala, očekivala pobeda, i to je neka veličina i, i, i igrača i negde uma koji, koji onako ume da se, da se prilagodi, prilagodi svakom trenutku, i to je neka, neka snaga bila Crvene Zvezde. Ono što sam pričao i sa Strahinjom i što volim da istaknem, prosto gde pokazuje karakter tih starijih igrača koji su na vas prendili nešto, da, da novac a priori nije najbitniji u datnom trenutku. Znamo da je Zvezda mogla da doživi raspad te godine u januaru mesecu, međutim oni su svi već iskusni profesionalci koji su osvojili svašta, neki drugi ne bi pristali da, da igraju bez, bez novca, bez nadoknade novčane.
oni su se okupili i rekli hoćemo da igramo i dalje i to je opet neka pozitivna smernica koju ste dobili u toj ranoj fazi karijere. Ja zaista ponavljamo se, ali volim to stalno da ističem kao jedan primjer. Iskreno mislim da u nekim drugim sportovima da je tako nešto nemoguće i da upravo to dobija daje neku dodatnu dimenziju onoga što ova aktualna generacija vaterpolista jeste. Zato jeste vrh piramide i zato jesu najbolji na svetu. To si se lepo dosetio toga, čak sam i ja zaboravio. Uh-huh. Taj trenutak kada to je prva sezona, ona zvezda koja se pamti, 12-13, na polusezoni smo Viktor je sazvao sastanak i rekao je situacija je takva i takva, novca nema, ko želi, ja nemam ništa protiv, slobodno može da napusti što je klub, vrlo. Što je pošteno, da, međutim, vrlo brzo nakon toga Prle je zvao sastanak u kom, naravno u komunikaciji sa Duletom, Šeletom, Rađanom. Uh-huh. Su ustanovili da nema uopšte svrhe da se sada rastajemo zbog tog finansijskog trenutka, već da je nama prvi cilj sport, što i jeste. Tako da to je neka stvar koja je na nas uticala u tom smislu da, hoću kažem, koju smo mi vrlo rano pokupili. Uh-huh. I utuvili u glavu da vaterpolo je nažalost takav sport da u svakom trenutku se zapravo može dogoditi tako neki finansijski raskol, da se nema i tako dalje. Ali ako smo već krenuli u sezonu i to, pa nema uopšte svrhe, nije dobro ni za koga da se sada staje. Ako smo već krenuli, idemo do kraja. I ono što je dobro, što takva stvar takvu ekipu ujedini. Uh-huh. Uh-huh. U nemaštini, neprimanjima. Više se okupite onako. Tako je, to je zapravo čak možda i bila zapravo prekretnica te sezone. Pak iako smo mi osvojili kup, uh-huh. Uh-huh. 20-ak dana pre toga osvojili smo kup, ali to je možda čak i bila okretnica sezone da se mi još više spojimo između nas samih. Mm-hmm. Znači nas 13, 14, 15 igračkom kod nas je bilo, svi smo se ujedinili nekako još jače i još više. Mm-hmm. I onda su zapravo stigle i još trofeja prvenstvo Srbije i Liga šampiona. Mhm. Jeste, to si super zapazio taj trenutak. Ja onda ga ističem zato što mislim da je definisao negde i karijere svih vas koji ste bili u tom timu Crvene zvezde i taj ga krajnjem slučaju to je vrlo pošten odnos bio Viktor Jelenić. Jeste, on koji je rekao prosto nema para, niko vas nije zavlačio nego ste dovedeni do toga. Možete da ostanete ili idite, a vi ste se opredelili za taj neki sportski cilj i na kraju svi znamo, evo sad svi pričamo o zvezdi kao evropskom šampionu. Jeste, ali mislim opet isto da tako kažem, u tom trenutku se mi, nas nije nas niko ništa pitao u tom trenutku, da li ćemo mi da nastavimo ili nećemo. Naravno, u tom trenutku kao mladi, da kažem, smo mi bili u fazonu, da, naravno da ćemo nastaviti i to. Sva sreća i to, pa je tako i Prle odlučio i Rađen i Šefik i koji su svi doprinjeli, naravno. Uh-huh. Pomogli toj odluci. Uh-huh. Viktore, titula prvaka Evrope protiv Juga, ono veliko finale u Beogradu, onako atmosfera se ne pamti i mislim da se nije ni dogodila na vaterpolu, ne pričam samo o teritoriji Srbije, nego generalno začinjena godinu dana kasnije i sa osvajanjem LEN Superkupa. Da. Dakle, onako Zvezda je negde objedinila te titule i
pa ajde to čisto ne moramo ono nešto predugačko, ali eto čisto da mi kažeš kako, kakve emocije imaš odatle i koliko te ta sezona tebe učinila jačin s obzirom da si imao prilike da odmoriš snage sa najboljim igračima sveta i igraš to finale protiv Juga koji je možda po imence bio najmoćniji tim Evrope u tom trenutku. Ta ekipa Juga, ovo vam govorim iz iskustva što sam bio u Jugu, svi oni kažu da je ta ekipa Juga najjača u istoriji tog kluba koji postoji 95 godina. Imamo monografiju koju smo dobili ovde i veliko zahvalnost još jednom Vijeku Bešćaku. I ovaj, meni naravno je baš onako posebno drago što smo mi pobedili jedan takav Jug sa takvim igračima, sa takvim pojedincima, da ih sada ne nabrajam. Bili su pre mene igrači koji su pričali o tome. Da ih je pobedila ekipa koja je dva puta tokom te sezone izgubila od Juga. Prva utakmica na 11. aprilu smo izgubili 5 razlike. To je bio oktobar mesec, onda smo u revanšu izgubili opet 4-5 u Dubrovniku, da. I onda je usledilo to finale, taj Final Four, čuveni, koji dan danas pamtimo svi, pamtim ga i ja, kao možda čak jedan od najvećih mojih uspeha u karijeri. Definitivno. Tako da to finale budi u meni emocije. Baš velike emocije i vrlo često upalim tako snimak pa gledaš i danas pa pogledam tako neke sekvence tokom utakmice, šta gde je bilo, kako smo radili, kako smo slavili. Ali ima nešto čime si zadovoljan, čime nisi, ovo sad kad analiziraš? Ima... pa normalno, mislim, uvek ima onih stvari koje su bile vrhunski urađene, uvek imaš one koje su bile katastrofalne, ali po mom mišljenju ako si se već okitio zlatom i to pogotovo takvim zlatom, sve zapravo ono što je loše se nekako izbriše. Pa jasno, da. To se nekako izbriše, to je više stvar za ove trenere da izučavaju snimke detaljnije. Detaljno ko je gde šta grešio i to. Iako si osvojio titulu i to. Jasno. Hoćemo pustiti ono pitanje, Vanja, pre nego što nastavimo priču. Pozdrav svima u studiju, pozdrav Amante. Zanima me koje su idealne proporcije jednog profesionalnog sportiste, visine i težine. Pozdrav svima, ćao. Hvala Dimitrije, pozdrav još jednom. Idealne uz veliko poštovanje svih teškaša u ovom našem sportu, ali najidealnija, ako ćeš da budeš najbolji, mora da bude 190-90. To je neki recept za uspeh. 190 visina, 90 kilograma. A što je Dimitrija to zanimalo? Što je to pitao? Šalim se, naravno. To je neka šala između nas dvojica, jer smo nas dvojica po nekoj građi smo skoro pa identični. Identična visina, identičan broj stopala. Stvarno. Identična kilaža, da. Tako da smo se mi uvek i šalili tu na taj račun 190-90. To je ideala za zapravo sve u životu. Ne ne samo za sport. Ne, samo za sport. To je ideala za sve u životu i za život van vaterpola i za fakultet i za ovo i za ono, ali to je to. To je 190. Ukoliko misliš da si uspešan u životu, moraš da
poseduješ 190-90, pa ti vidi kako ćeš. Pa pazi, ovaj, sa visinom, znači ja sam taj, ali te, ubi me težina. Kako koga? Pa, Moli ste pomoriti tu granicu u težini, ne? Mogu kao što, da se pregriči. Kao što sam i rekao, i to uz opuštovanje ovih teškaša. Uh-huh. I to, ali da, morat ćemo da zapravo pomerimo granicu, koja će se vjerojatno pomeriti jednog dana kad završimo svi ovu vaterpolo priču. Ja ću da je pomerim kako meni bude govorilo, dobro? Da. Je, a kaži mi ovo, hoćemo da završimo priču u Zvezdi, ili imaš nešto još da kažeš vezano za Zvezdu što je tebi onako, nisam te pitao, a ti bih želao da istakneš kao... Imam, da. Ajde. To je sezona nakon osvajanja Lige šampiona, što... Eto, kao što se zna da smo izgubili od Proreka na Peterce, čuvene... To je čuveni Avrin gol za Peterce. Čuveni Avrin gol za Peterce i moj, naravno, promašaj u toj penal seriji. Mm-hmm. Promašili smo i... Tri promašaja. Tri promašaja smo imali, da, da. Ja sam zaboravio ko je, znao sam. Strahinja, ja i... Vapenski, ja mislim. I Boris promašio, ja. Mislim da je on, ne mogu sad tačno se setim, ali da se vratim, ta sezona je mnogo obećavala. I ja sam siguran da smo zapravo tada prošli na te Peterce, to jest da nije zapravo tad ustanovljeno to neko pravilo da osvajač Ligi šampiona ide u kvalifikacije. Jest. To meni nema nikakvog smisla, niti veze, ni sa čim uopšte. Ja sam siguran da bi mi opet osvojili Ligu šampiona. Opet. Te druge sezone Dule otišao u Kazanj, stiguo je John Mann i Vukčević. Dva centra. Znači imali smo dva strašna centra i Filip Kljavić je... I Filip Kljavić, da. Se... Vratio u Zvezdu, vratio se u Zvezdu i zapravo te sezone, to je opet jedna vrhunska i vrlo uspešna sezona za nas u kojoj smo osvojili sve na domaćoj sceni, ali opet baš nekako fali ta Liga šampiona iz te sezone. To je... Pa fali sreći igraš sa Prorekom. To je sezona 2013-14 gde je bilo finale Barceloneta Radnički. Jeste. Eto, to je to je zapravo ta sezona. Tu je Partizan eliminisao Proreku u Barceloni u... Tako je. Polufinalu. Partizan eliminisao Reko. Četvrtfinalu. Partizan eliminisao Reko. Radnički je bio u finalu Lige šampiona, a Crna Zvezda je osvojila i kup protiv Radničkog i zapravo prvenstvo Srbije isto protiv tog istog Radničkog koji je igrao finale Ligi šampiona. Tada je da bio Final Six, čini mi se. Final Six, da. Da, tako da to mi je nekako baš žal za tom sezonom koja nam je falila u Ligi šampiona. Eto. Dobri, onda, Viktore, ideš u Barcelonu. Šta se tu događalo? Otkud Barceloneta, veliki klub, znamo svi šta je Barceloneta generalno u svetskom vaterpolu. Da, da. Stigo je poziv iz Barcelonete, to je sezona 14-15 u Crnoj zvezdi, u kojoj smo okosnica ekipe, da kažem, smo bili Strahinja, Sava i ja. To je već neki početak raspada, mislim, one jake Crne zvezde. I završila se ta sezona i onda idemo na sezonu 15-16 i Barceloneta je zvala mene i Strahinju. To je bio jedan dan, baš ja se sjećam, tog dana bili smo u Americi, a to je bio, mislim, onaj trenutak kada u Americi smo bili sa reprezentacijom na pripremama i baš u tog dana je je bila utakmica protiv Amerikanaca. I to je onaj onaj trenutak kada je Smith udario Strahinju u oko, da je on napravio posle toga
veliku pauzu 2-3 meseca, ali baš to veče, baš to zapravo veče je, su oni nazvali i onda u svom tom haosu, da kažem, koji se tada dogodio na toj utakmici s tim udarcem u oko Strahinje, ja sam mu rekao, zvala nas je Barceloneta. Tako da taj nekako trenutak je baš onako pomešan bio sreće i neke tuge, jer ipak mislim imaš brata ispred sebe koji je povređen, koji je baš ozbiljno povređen. Vidno bio ozbiljno zapravo povređen. I nas dvojica smo otišli tamo u Barcelonetu, dve sezone smo igrali. To je prvi odlazak iz kuće praktično. Prvi odlazak iz kuće, nije uopšte bilo lako. Prvi put napustiti kuću, napustiti zemlju i to, nešto neki nov svet, nešto potpuno novo, sve zapravo ono što je bilo, to je bilo, sve ostaje iza tebe i sad moraš da dalje sam neki put gradiš, a to je i početak, neću kažem raspada, ali u tom periodu se srpski klubski vaterpolo nije zapravo bio na baš dobrim nogama. To je potrajalo jedno 5 sezona sigurno. Tačno, mislim, otprilike tih 5-6 koje smo mi bili na polju. Po mnogima smo mi mnogo rano napustili Srbiju u tom klubskom smislu, jer imali smo 2015. 21, 22 godine, po mnogima mnogo rano, ali u tom trenutku nije bilo nikakvog, da kažeš, izbora da sad ostanemo tu za, da kažeš, nešto bolje. Tako da Barceloneta je nama dvojici fenomenalno došla kao opet jedna konskočna daska u karijeri, klub u kojem smo mi nastavili da se takmičimo u Evropi, u Ligi šampiona, špansko prvenstvo je bilo tada poprilično dobro, tako da to je zapravo klub koji nam je dao pored Zvezde još neku afirmaciju, definitivno. Ali ono što je bilo interesantno, što ti kad napustiš Srbiju, kada si stranac u nekom klubu, tu nema više trenera da te nauči tim nekim elementima, šta ćeš, kako ćeš. Znači oni svi oni i očekuju i da ti to već znaš, da si ti već spreman igrač, a mislim realno smo mi vrlo, vrlo mladi igrači tad u tom trenutku. Pored tog osvajanja Ligi šampiona sa Crvenom zvezdom, ali opet smo mi realno mnogo mladi igrači u tom trenutku i nemamo mi svo znanje ovoga sveta. Nemamo, realno, tada. Ali u svakom slučaju to je bila super opcija za nas dvojicu da onako nastavimo karijeru u istom klubu, što je i bio cilj. I to su zapravo bile dve fine uspešne sezone. Fine uspešne sezone u kojima smo poprilično dosta toga osvojili u Španiji. Mislim da u stvari sigurno svako finale koje je bilo, svako finale smo i pobedili. A kaži mi ovo, hoću te pitam dve stvari, pa možda i tri. Ne mi ispričaš svoju verziju događaja onog strajenog spavanja na klupi. Aha. I da mi kažeš generalno život u Barceloni, koliko ti trebalo da se adaptiraš, šta pamtiš vezano za taj period
u Barseloni, ne samo kad je bazen u pitanju, eto možeš, možda li si neko drugarstvo dalje ostalo i dan danas vezano za te momke koji su eto i danas takođe i okusnici reprezentacije Španije i negde onako život u gradu, ili ti prijao taj život u Barseloni, život na moru i sva ta neka gužva koja je karakteristična za Barselonu? Uvek kažem, dve godine u Barseloni su za mene dve najlepše godine mog života. Tako? Dve godine u Barseloni, da. Uh-huh. Iz više razloga, otišao sam tamo sa rođenim bratom. Uh-huh. Živimo zajedno u stanu koji je na perfektnoj lokaciji u samu obalu mora. Sjajan klub, sjajan mentalitet oko nas. Uh-huh. Španci su manje više kao i mi, kao i Srbi. Uh-huh. I tu zapravo iz te ekipe smo stekli puno prijateljstava. Između kojih bih izdvojio naravno dvojicu igrača koji su reprezentativci Španije protiv kojih sam igrao ja finala. Uh-huh. I Strahinja sada u polufinale. Uh-huh. To su Alberto Munariz i Mark Larumbe. Uh-huh. Dvojica fenomenalnih momaka, zaista bez premca, s kojima smo se nekako baš tamo u samom startu i ujedinili, jer to je i taj neki njihov početak bio isto, kao i naš. Uh-huh. Takođe. Sam život u Barseloni gaji u nama jedne posebne uspomene koje će uvek ostati u našim glavama, srcima, uh-huh, fotografijama, video snimcima, svega. Barcelona je jedan fenomenalan grad koji ti daje puno mogućnosti, mimo vaterpola naravno, lepog života, puno druženja, daje ti mogućnost da savladaš španski, odnosno katalonski, uh-huh, jezik, s tim što da se ogradim u startu katalonski. To ne, nismo učili. Ti si u svoju učinu ne znam katalonski. Kastiljanski, da. To je opšte da. Španski. Da, da. Strahinja i ja smo se od samog starta smo se pozabavili španskim jezikom. Uh-huh. To jer to je, mislim, opet kažem, super prilika da se savlada još jedan internacionalni jezik. Tako je. Tako da ta Barcelona je stvarno zapravo ostavila baš lepe uspomene u nama u svakom smislu. I u društvenom i u sportskom smislu, stvarno i u turističkom smislu. Barcelona je jedan fenomenalan grad sa mogućnošću da ga obilaziš mesec dana bez prestanka. Uh-huh. Milionski grad, zaista lepo iskustvo, da. A to spavanje strajno? Spavanje, da. To je bilo jedno veče. Da li smo osvojili Super kup Španije ili kup Kralja, sad ne mogu ni ja tačno da se, uh-huh, setim, i završila se utakmica, išli smo svi zajedno na ekipnu večeru. Završila se ekipna večera, onda smo, ko je naravno hteo, išli smo u neke klubove, da kažemo onako jedan lep, uh-huh, noćni život u Barseloni, i vratio sam se kući pre Strahinje, vratio sam se kući pre njega, i naravno ugasio sam svetlo, zatvorio vrata i legao sam da spavam. Sad pošto je stan kao stan je bio tako koncipiran da da su vrata od moje sobe spavaće su u tom trenutku sam ih ja, ne mogu setim da li svesno ili ne, sam zatvorio vrata. Zatvorio sam, uh-huh, ta vrata. I onda je, a ključ sam ostavio u bravi. Ključ sam ostavio u bravi. To je bilo možda 3 ujutru ili 4 kada sam ja već došao kući. I onda sam ja sam se komirao
A on vrlo dobro zna da ja ako se komiram da... Nema buđenja. Da me baš teško probuditi. I on je zvao, zvonio, to je možda bilo ne znam nekoliko sati, možda pet, možda je on do, oko sat vremena nakon mene došao ili pola sata, ali sam ja već utonuo u san. Ja sam već utonuo u duboki san. I on je zvao mene na telefon, a ja ugasim uvek zvuk. Kad idem da spavam, ugasim zvuk, ugasim internet. Ništa me ne interesuje, idem da spavam, ljudi, to je to. Budim se ja ujutro, vidim propuštene pozive, 10 propuštenih poziva. No, i ja se budim i u tom trenutku on opet zove. Ja se javljam, vidim već svanulo. I ja kao, i gde si? I on kaže, ti si debil, ti si kako si mogao to da mi uradiš? Kaže, prespavao sam na i mene u tom trenutku uhvatila panika i bilo mi je vrlo, vrlo neprijatno, jer to je bila zima. Bila je zima, nije bilo leto. Okej, zima u Barseloni nije tako strašna, ali opet tokom noći duva vetar i to je opet nekad temperatura od 2-3 stepena, što svakako nije ni malo prijatno da se prespava na klupici ispred stana. I on je naravno, napokon sam izvadio taj ključ iz brave i on je zapravo ušao u kuću onako smrznut. To sam zapamtio, onako baš mu bilo hladno i ja zapravo sam bio bez teksta. Rekao sam mu izvini, prosto nemam šta da ti kažem, moja je greška 1/1. I on nije opšte komentarisao, nije ulazio ni u kakvu raspravu, svađu i to, samo rekao, ma u redu je, zaključio se u sobu, pokrio se pokrivačima i odspava. Evo, eto, to je priča. To je Barceloneta, dakle, Barceloneta, i onda ide Viktore, prvo vaše razdvajanje, u stvari. Ti odlaziš 2017. godine, ideš u Dubrovački jug. Da. Poziv Jeka Kobešćaka i... Poziv Jeka Kobešćaka. Završila se Barceloneta. I bile su pripreme reprezentacije za svetsko prvenstvo u Budimpešti. Moje prvo veliko takmičenje. I sećam se da je to bio jedan period kada je bilo generalno, što se tiče klubova, tih nekih prelazaka, i to nije bilo lako da se nađe klub, pogotovo za mene desnoruk, nezgodna strana, zapravo nezgodnoj strani, stranac, nije baš lako. I tad su zapravo bile neke opcije da se vratim u Zvezdu, da budem kapiten Crvene zvezde, da se vratim, ali meni to u tom trenutku nije mi... Shvatao sam da ako to napravim, da nekako idem korak unazad. I prosto ne znam ni ja iz čega i kako, ja sam usledio je poziv od Juga, od Vjekoslava Kobešćaka. Zvao me, da sam ja već bio u situaciji da bukvalno startu prihvatim. Tako je kako je, i ali pored toga meni je bila izuzetna čast da me zove jedan Jug u klub da igram za njih, ali ono što on meni je rekao, vidi, te zovem, ali ćeš igrati levu stranu, zgodnu stranu. Više zgodnu stranu nego desnu. Što je moj zapravo prvi susret sa zgodnom stranom, jer ja nikada pre nisam igrao zgodnu stranu. Ja sam rekao, može. Ma nikakav problem nije. Nikakav problem nije. Idem. I dogovorili smo se lako. Stupio sam u kontakt sa osnovnim članovima kluba i tako sam ja završio u Jugu, na zgodnoj strani.
Na zgodnoj strani si završio jugu kod Jeko Bješćaka u jednom sjajnom timu. Ti si za tih godinu dana osvojio tri trofeja. Bili ste da. Prvaci Hrvatske, uzeli ste Kup Hrvatske, uzeli ste i Jadransku ligu. Da. Dakle, jedna sjajna, sjajna sezona za tebe, pa eto, ajde pričaj malo o toj ekipi, to iznutra, to druženje. Pričali smo mi pre emisije da su svi onako fenomenalni momci, da ste dobro prihvatili to druženje sa Marom Jokovićem, koji će biti ovde i gost tamo u januaru mesecu, pa ajde malo, malo nam ispričaš te neke detalje. To je baš jedan period karijere koji je takođe obeležio mene kao igrača reprezentativnog i klubskog, i ono što je bilo interesantno, što sam igrao više tu zgodnu stranu, s čim sam se prvi put susreo u životu, gde sam zapravo shvatio da je puno lakše igrati zgodnu stranu nego ovu nezgodnu stranu. I to je bila baš, evo, bez skromnosti, jedna uspešna sezona za mene. Osvojili smo kup Hrvatske, prvenstvo Hrvatske i regionalnu ligu. I da, u Ligi šampiona smo, završili smo četvrti na kraju u Evropi, ali ono što mi ostalo je žal, ono je jedan od zapravo poraza koje pamtim, takođe je polufinale Lige šampiona te sezone, to je 17-18 u Genovi protiv Proreka. Mi smo igrali protiv Solnoka u četvrtfinale, pobedili smo, i onda smo igrali polufinale protiv Proreka. Izgubili smo golom razlike od Proreka, i onda izgubili smo onda i od Barcelonete zapravo treće mesto, ali tu je već pala i energija i sve, jer očekivanja su nam bila svakako da se za početak plasiramo u polufinale, i onda šta nam Bog da, što se kaže, ali u toj utakmici protiv Proreka, koji je superioran u svakom smislu, i to protiv jedne ekipe Junga koja je mlada i puno podmlađena sa par iskusnih igrača, smo napravili fenomenalan rezultat, izgubili sa golom razlike. Tada u ekipi Juga, da kažem, od ovih starijih iskusnijih igrača su bili Čavi Garcia, sa kojim gajim baš jedno veliko prijateljstvo i dan danas, Vincenzo Rencuto, koji je stranac bio kao i ja, danas dvojica smo ista generacija, znamo se iz juniorskih dana, sam ti rekao pre emisije, Maro Joković je, mislim, on je živeo stan pored mene sa svojom porodicom, ja sam živeo sam u jednom stanu, i uvek bi on mene zvao kod njih kući na neki ručak, na pasulj i to. Za naš Uskrs, ja sam bio tamo, i on je mene zvao kod njega kući. Jeli smo pasulj tako da prosto svi ti momci iz Hrvatske, iz Juga, to su sve fenomenalni momci, zaista. Zaista, bez premca. To su sve sjajni momci, zapravo. Da, i Jug, sjajan klub. Jug je tradicije, regija koja živi za Jug, i stvarno su onako velika na sporta. Tako je, da. Tako je, i vrlo su otvoreni u svakom smislu. U svakom smislu, i ono što sam rekao, moje iskustvo iz Juga je čista desetka. Prosto nije bilo dana tamo u Dubrovniku da sam se ja nešto osjećao loše,
u tom nekom smislu što sam ja u Hrvatskoj ili što... Da, što dolaziš iz Srbije, da. Što dolazim iz Srbije. Mislim da mi Dejan Stejović mi je rekao da sam ja prvi Srbin koji je igrao u jugu. U jugu, da. Ali stvarno nikakvih problema. Ja sam se tamo fenomenalno osjećao i u društvenom i u sportskom smislu. Zaista baš onako fina sredina za napredak, sportski napredak, idealno. A i kako je bilo sa Vjekom raditi? Koliko je on zahtevan? Vjeko je za mene jedan od najboljih trenera stručnjaka na svetu. Definitivno. To da vam kažem, jer to imao sam iskustvo da sam više klubova promenio, tako da definitivno to je trener koji pred sobom ima mnogo veliku budućnost, koji je mnogo mlad i dalje, ali koji je već sad je napravio mnogo uspeha. Što sa juniorskom reprezentacijom Hrvatske, što sa seniorima Juga, i sjajan pedagog. Tu sezonu 2017-18 sam puno od njega naučio i pokupio, i ovom prilikom mu dajem zahvalnost na tome, jer za mene zapravo lično taj klub mi je dao plus dodatnu neku afirmaciju i vrednost, i ono što je meni bilo interesantno, što sam rekao, što sam igrao tu četvorku peticu, zgodnu stranu koja mi je zapravo i otvorila, plus još neke da upoznam sebe još nekim stvarima, nekim segmentima tokom igre, jer naravno, kao što znaju svi, moja strana je više defanzivna nego što je ofanzivna. Jedinica dvojka. Straja koji igra. Ali ono što je interesantno, što zapravo tad u jugu, kad sam igrao i četvorku, peticu, izgodnu stranu, bio čak i jedan trenutak kada sam bio i najbolji strelac regionalne lige. Tako? U jednom trenutku, da. Sjajno. Da, mislim, eto, to je zanimljivost, eto. Da, baš jeste, da. Pokazao si da možda budeš straja, u stvari. Pa da, straja sa nekog AliExpressa. Slabija verzija straja. Slabija verzija, definitivno. Straja je straja. Da. Ali dobro, ta epizoda u jugu, stvarno lepa priča, i hvala ti što si je podelio sa nama, i da malo približimo ove ljudima, i vezano i za veličinu kluba i za to gostoprimstvo o kome si pričao. Posle godinu dana ti seliš u Solnok. Da. Žile Gocić kao trener, Žile koji je osvojio sa Solnokom i titulu prvaka Evrope kao igrač, postaje kasnije trener, Žile koji je legenda u Mađarskoj, koji ima, onako, ima privilegije, samo jedini ne Mađar koji ima takvu vrstu privilegije koji ima u posljednjih, pa ne znam, 30 godina sigurno. Dolaziš u Solnok gde igraš opet s igračima svojih prostora, menjaš sredinu, drugačiji je sigurno ambijent životni. Da. Ajde, kakve uspe nosiš i Solnoka, i tamo si osvojio Len Kup, ako se ne varam. Nisam osvojio Len Kup. Len Kup su oni osvojili sad, ove sezone. Sad su osvojili, tako je, da. Sad ove sezone, a to je sezona kad sam igrao sad u Francuskoj. Tako je, stigao u Odnozilo Seku, da. Okay. Mislim, evo, čisto da... znači, ja sam igrao u Solnoku sezona 18-19, 19-20, dve sezone. Zvao me Žile direktno na telefon, Žile kog sam već dobro već tad poznavao iz igračkih dana, kad je on meni bio saigrač u reprezentaciji, kada sam ja bio na
širem spisku. A evo i nasledio, da kažem, nasledio si tu trojku. I nasledio sam i ovu njegovu kapicu vrlo brzo nakon Rija, što mi je naravno baš bila i čast da baš nakon njega ja zauzmem tu kapicu i to. I onda Žile me zvao, to je bio možda april mesec tekuće sezone još u Jugu, i on me zvao za narednu sezonu, gde sam ja bio u velikoj dilemi da li da napuštam Jug ili da idem u Solnok, jer kao što sam rekao, u Jugu mi je bilo fenomenalno, a s druge strane imam Solnok koji opet daje vrhunsku ekipu, vrhunski klub koji je već stekao i neko ime i renome, i Žile je trener, što je za mene bilo baš veliki poziv, i tu je Prle, igra Prle, Milan Aleksić, Đorđe Lazić je došao, Gabor Kiš, Zalanki, Batori Bence, još nekolicina mađarskih igrača vrhunskih, što je svakako za mene bilo baš veliki sportski izazov da prihvatim, a i onaj trenutak sam imao u samom sebi, ako bih otišao u Solnok, bio bih bliže kući, jer to je zapravo 3,5 sata kolima lagane vožnje, ali ako se voziš u kolima sa Rašom Drašovićem, to je 2,5 sata. Što tako? 2,5 sata, to je isključivo ako se voziš sa njim u kolima, da. Sporo vozi li? Pa da, baš onako sporije, baš sporije vozi, da. Ono, dobro. Držiš se za ručke sve vreme. Kakav šlag Martina za temu kad bude bio gost u podcastu. Da. Dobro. Da. Ispričat će vam on baš jednu scenu. I na kraju, šta ću, gde ću, Final 8, tada mi dobijemo Solnok u četvrtfinalu, ali sam ja već pre Final 8 odlučio idem u Solnok i rekao sam... Aha, već je tada, dovolj se za životom. Da, i rekao sam već i ljudima u klubu u Dubrovniku i Vijeku da idem sigurno, naravno iz Dubrovnika se ni niko ljutio, svi su to sportski prihvatili i razumeli. I zapravo nakon te utakmice sam se, nakon tog četvrtfinala sam se i video zapravo sa svim članicima kluba i Solnoka i dogovorili smo se oko svega i onda sam otišao u Solnok. Zapravo te dve sezone, prva sezona za mene je, nju baš onako pamtim, jer kao što sam mi rekao, to je bila baš jedna vrhunska ekipa, Žile trener, tu je Prle, Mića, Đole Lazić, mlad talentovan centar koji je sad olimpijski šampion. Tako je. Zvali su i mene i ovi Mađari, ovi vrhunski igrači. Doduše te sezone je Ferencvaroš bio bez konkurencije, bez premca. No, oni su uzeli igrači. Osvojili su sve i pokupili su... Pa i Vamoš je vajde došao. Da, sve. Da, i Solnoka i on otišao u Ferencvaroš. Tako da, mislim, oni su bili van konkurencije, definitivno. Ali ono što mi nekako krivo iz te sezone, što se nismo plasirali na Final 8, nažalost, jer imali smo stvarno fenomenalnu ekipu, ali spletom okolnosti smo mi bili u onoj grupi u kojoj je bio Hanover, koji je bio direktan učesnik Final 8. I onda smo mi završili kao četvrti. To smo igrali protiv Sport Managementa za plasman. Protiv Raše. Protiv Raše. I ta zapravo jedna utakmica kod nas u ovom Solnoku koja je to odlučila. Bilo je nerešeno.
da, koje je njima odgovaralo. Tako da ovaj smo mi ostali bez Final 8-a. Ta sezona je završila tako kako je završila, što mi je baš krivo, jer stvarno mislim da smo sa takvom ekipom smo bili za Final 4 ovaj, Lige šampiona. Jasno. Ali to je sve sport. To je sport. Kao i mi u kupu. Ponekad ako si bolji, pa izgubiš utakmicu. Na jednu utakmicu. To je lepota sporta. Zamisli kaj bi mogli u sportu predvidimo. Tako je. To je lepota sporta, kao i tada, kao i sada u kupu. To i onda je zapravo sledila ova druga sezona koja ima veze, mnogo veze sa koronom, što otprilike tada to je tada i započelo. Stigli su Solnog Raša Drašović, Gaja Subotić i Dule. I Dule Petljević, da. Prle i Čomi su napustili i još Prle i Milan Aleksić su napustili. Pa došao i Fić? Sezonu posle je došao Fića. Tako je. Sezonu posle došao Fića i tu je bilo nas petorica u Solnoku i ono što zapravo pamtim iz tog perioda, to je da smo se nas petorica toliko lepo družili u tom jednom malom mestu, da ne kažem selu. Kaži. Tako smo se lepo tamo družili da je zapravo to i nekako pomoglo da se svi lepše osjećamo. Jer Solnok, ako nemaš vaterpolo tamo, u suštini to je jedno baš malo mesto. Baš malo mesto koje je ukupno... Bio si, da. Koje je zapravo broj u samom gradu, možda je 20.000, 30.000 stanovnika u samom gradu, koji ti ne daje puno mogućnosti u tom nekom socijalnom društvenom smislu. Tako da smo se nas petorica te sezone vrlo lepo družili i ujedinili. I onda započela korona, pa je nekako to i obeležilo, po mom mišljenju, tu drugu sezonu tog mog boravka u Solnoku. Nije se zapravo ni završila ta sezona uopšte. Oni su zapravo prekinuli mađarsko prvenstvo, pa su ga posle su ga nastavili kroz neki kup, ali za narednu sezonu. U julu ili u avgustu. Tako da to je taj neki period, druga sezona u Solnoku, jedan deo fantastično, sve super, ekipa dobra, drugari fenomenalno sve, i onda ti krene ova korona i onda tako nekako stvoriti skroz neku pogrešnu sliku u glavi, da. I to. Žile kao Žile, jedan mlad, dobar trener koji je svakako na uzlaznoj putanji, koji je osvojio Len Kup sa Solnokom. Ovom prilikom mu čestitam na tome. Stvarno zapravo mislim da je on dobar potencijal da bude jedan sjajan trener, definitivno. Mislim, eto, to je moje zapravo neko iskustvo, jer ipak je on igrač, umjesto koliko sam ja ušao u reprezentaciju, identična pozicija od zapravo kog sam takođe pokupio neke stvari i naučio. Da, pozdrav veliki za Žileta i neću ti pitati o životu u Solnoku, zato što znam da su prethodnici pričali da u principu nekog društvenog života baš i nema, da ste onako više upućeni jedni na drugi na tu vrstu druženja. Ali pre nego što završimo tu taj klubski deo priče sa Noizi Lesekom, evo, Vanja će nam pustiti još jedno pitanje, pa polako prelazimo i na reprezentativnu karijeru. Zdravo, Pavle, pozdrav tebi i jednom od tvojih najzanimljivijih gostiju do sada.
Viktor, želim da te pitam, manje poznato da si u Dubrovačkom jugu igrao dosta i po levoj zgornoj strani, pa me zanima kako si se snašao u toj ulozi i koliko je celokupno ta sezona uticala na tvoj igrački razvoj. I drugo pitanje je, ukoliko bi nakon igračke karijere ostao u vaterpolu, da li vidiš prostora i želje za saradnju između nas dvojice? Veliki pozdrav još jednom za podcast Pod kapicom i za Viktora i vašeg verovjenog najzanimljivog gosta. Veliki pozdrav za Stefana Popovića. To je čuveni Balti. Čuveni Balti, da. Moj kum koji je mene krstio, pošto, pošto spletom okolnosti ja se nisam krstio kao beba, već malo kasnije. Okay. To je moj najbolji drug. Kum koji je mene krstio 2010. godine. Evo sad odgovorim na pitanje. Prvo pitanje je, da, kako sam se snašao na zgodnoj strani. Mislim da sam već i rekao tokom emisije kako sam se snašao. Vrlo, vrlo je lep osjećaj kada zapravo igraš zgodnu stranu. Onako osjećaš se dominantnije nekako. Moćnije, pa da. I da. Tvoje neko prirodno je. Nekako moćnije, da. Pa da. Da, i ono što, što bih istakao, to je da sam nakon Juga mi osvojili Evropsko prvenstvo u Barceloni u kojoj sam igrao. Pričećemo, da. Tako da stvarno mislim da je Jug doprineo takođe tome mom stanju forme u tom trenutku da to bude to. Jel te? Da li vidim prostora za saradnju? Naravno, mi smo već o tome pričali x puta. Balti je, inače on je pokrenuo vaterpolo priču u VK Čukarice, VK Košutnjak za mlade igrače, mlade kategorije i on je jedan od pokretača tog kluba, ako on inače golman, on brani u Duisburgu u Nemačkoj i pored toga se zapravo bavio ovim ovde poslom na neku daljinu. Tako da definitivno vidim mogućnost za saradnju sa Baltijem. Ugostićemo Baltije u ovom podcastu, pričat ćemo o tome šta je naomio sa Čukaričicom. To bi bio dobra priča. Biće sigurno, pričat ćemo naravno. Ajmo da stavimo tačku novu klubsku karijeru pre nego što prođemo kroz ove najznačajnije repestivne. Noisy Lasek, pretpostavljam da je konekcija jasna. Stefan Ćirić koji je i bio ovde gost i to dva puta. Odlazak u Pariz praktično opet drugačije značajno nego što je to slučaj sa Solnokom, jedan veliki grad, francuski vaterpolo i eto primetno da sve više igrača svojih prostora koji eto igraju u Francuskoj i neko moj utisak, makar to vi najbolje znate, vaterpolo koji napreduje u toj zemlji definitivno. Francuska liga je, francuski vaterpolo je generalno počeo da se pojačava od onog trenutka kada su Francuzi izborili plasman na olimpijske igre u Riju 2016. To je za njih bio jedan fenomenalan uspeh koji verovatno tad ni oni sami nisu očekivali. I oni, koliko ja ne pamtim, su od tog trenutka su zapravo počeli da ulažu u francuski vaterpolo, u francuske klubove. I pažnje i sredstava da dovedu strane igrače kako bi oformili njihove igrače Francuze. Tako da to je neki niz koji traje već 5-6 sezona koji će se nastaviti definitivno. I na kraju isto tako sam i ja završio u Noisy Laseku kod Čire. Mene je zvao Čira, Stefan Ćirić, prvo se on dogovorio sa njima i prvo što je uradio, zvao je mene. To je period nakon korone, nakon Solnoka, nakon svega i on
ovom zapravo prilikom se zahvaljujem na ukazanom poverenju koje mi je Ćira dao. Ćira je meni zapravo trener od juniorskih dana, još od 2010. je on pomoćni trener Dekiju, pa sve do danas. I ovo mi je bio prvi put da je on meni prvi trener u, u francuskom klubu. No iz Ile Seku, i mogu vam reći da, da sam tamo upoznao nekog drugog Ćiru. Jer on kao on je uvek bio sa svima nama nekako ortak, nekako prijatelj i to. Nije ovaj se zapravo puno puta tako nekako postavljao kao trener, kao neki autoritet. Međutim, jer bio je pomoćni trener. Bio je tu uz Dekija, učio je mnogo i to. I onda sam se prvi put sreo sa tim da je on, da je on prvi, da je on meni prvi trener, naravno, mislim, on je bio trener u Partizanu. Prvi trener Partizana, što je velika odgovornost i ovaj izazov, naravno, koju je on ulogu u svakom slučaju opravdao definitivno. Ali meni lično je on ovaj kao prvi trener bio u Francuskoj. I ovaj tačno se zapravo sećam tog prvog sastanka, bio je toliko ozbiljan, što tako i treba, tako i mora. Ovaj da sam ja bio u fazonu, ovo Ćira ili neko drugi, prosto ko je ovo? Da nije Miloš. da nije Miloš, ali ne, meni je tih ta sezona u Francuskoj puno donela na, jer taj period nakon nakon korone i svega, ja sam bio realno u nekom padu forme, bez i malo laganja. Bio sam u nekom padu forme i onda sam birao između Zvezde i Noizi Leseka. Birao sam između ta dva. I odlučio sam se za Noizi Lesek zato što sam smatrao da je, da je zapravo to bolji put ka reprezentaciji, vrhunskom vaterpolu u tom trenutku. I stvarno nisam se pokajao. Jer stvarno ta saradnja sa Ćirom mi je puno značila u mojoj karijeri. Kaži mi, kakav je Pariz? Kakva je francuska liga? Šta je nešto će ti ostati onako kao neka uspomena vezano za taj period? Jesi išao neke druge sportove? Jesi gledao možda fudbal, PSG, i si gledao ragbi možda, ono što je... Evo ovako, da odgovorim na poslednje pitanje, inšao sam bio da pogledam fudbalsku utakmicu Paris Saint-Germain protiv Lila. Su odigrali utakmicu, ali to je bio završetak sezone, jer cijela ta sezona je obeležila lockdown tamo, odnosno COVID. Ja sam stigao tamo u septembru, a već 19. ili 20. septembra su oni već sve zatvorili, taj policijski čas je bio tamo od 5 popodne, koji se nekada menjao 5, 6, od 5, 6, 7 ili 8 uveče. Tako da u tom nekom društvenom smislu ne mogu sada kažem da sam nešto upoznao Pariz u smislu da sam negde išao po nekim restoranima, kafićima, lokalima, ne, jer sve je bilo zatvoreno. Sve vreme je sve bilo zatvoreno, sem tih prvih 15-20 dana kada sam došao tamo, i to je sve trajalo do 19. maja. A 21. maja sam se ja već vratio ovde. Završila se jasno. Sezona. Noizi Lesek je klub koji nije u samom centru grada Pariza. To je van, da, tako, predgrađu Pariza, nekih realnih 20-25 minuta vožnje metrom. To je deo
grada koji onako od kog mnogi beže. Puno je, ako bih rekao, tih geto okupljanja. I prosto nije bezbedno. Nije baš bezbedno za tako život. Neku da. Mislim, za tako neku varijantu uveče, ono kad padne mrak i to. Ali sva sreća i to, pa je centar grada je tu, zapravo metrom 20-25 minuta, to je jedan grad koji je preskup. Preskup, bez laganja, ali to je lepota. To je takva lepota, to je istorija koju oni gaje već 500, 600, 700 kondina, sve zapravo one građevine koje su tamo po Parizu, to je sve staro po 500, 600 godina. Stvarno jedna lepota od grada. Mislim, ono što mi je krivo, to je što je bio taj policijski čas, pa čak i nisam uspeo puno da vidim u tom turističkom smislu neke muzeje koje sam planirao, ali verujem da kad se završi cela ova situacija da će biti vremena za to, ali imao sam varijante vikendom i to kad imamo slobodno vreme da se uputim u grad i da se šetam po 6-7 sati u kontinuitetu i da zapravo uživam u lepoti arhitekture. Zaista to je jedan prelep grad koji bih svakome preporučio da poseti. I meni je toliko drago da sam živeo u nekom takvom gradu, da sam bio tako deo zapravo tako nečeg lepog. Ostaće ti za uvek u... Da, u memori. Jeste, da. Viktore, ajmo da pređemo sada, mogli da pričamo ovako jedno 6 sati sigurno, pričat ćemo ponovo, bit će prilika da budeš ponovo gost, da malo pređemo, pričali smo o tom nekom juniorskom stažu repestivnom, da se osvrnemo na ova do sada tvoje dva najznačajnije takmičenja kada govorimo o reprezentaciji. 2016. godine je bio Rio, naravno zlatna medalja koju je osvojila reprezentacija Srbije na jedan impresivan način kada pričamo o četvrtfinalu do finala. Žile Gocić je tada oprašta i onako neka šira javnost, ljudi koji ne gledaju pomno vaterpolo, tebe upoznaju u suštini na svetskom prvenstvu u Budimpešti, gde je Srbija osvojila bronzanu medalju. To je onaj poraz od Hrvatske u polufinalu, jedna utakmica vrlo dramatična koju je Andrija Gulgeterski odigrao sjajno, ali na kraju je, to je možda i jedan poraz generacije posle jednog dužeg vremena, poraz generacije u jednom važnom meču u polufinalu. Kako si doživeo generalno celo to takmičenje, taj poziv Dejana Savića, poverenje koje si dobio i na kraju prva medalja koju si osvojio za reprezentaciju na velikom takmičenju? Prva medalja, bronzana, koja je za mene tada u tom trenutku sijala kao zlato. Da. Bila je bronzana, ali za mene je bila mnogo velika. Polufinale, jedan, već kažem da je najteži poraz, ali definitivno poraz od Hrvatske koji je nekako došao nakon svih onih pobeda koje je Srbija vezivala od 2014. U kontinuitetu. U kontinuitetu. Tako da to je taj zapravo poraz u tom trenutku je možda i bio i realan. Jer prosto mislim da ukoliko ti stalno pobeđuješ i dobijaš, i onda to taj neki period od 2014. do 2016. i onda čak i zapravo kad imaš utakmicu koja je takvog značaja, ti zapravo dođe do neke blage opuštenosti u smislu
To je normalna stvar, to je zapravo tako nešto što, to je priroda od zapravo koje se ne može izbeći, je li tako? Reprezentacija Hrvatske je nas pobedila tada potpuno opravdano, služano, što si rekao, Prle je tada golgeterski odigrao finale i to je mislim ono, to je bilo finale pre finala po mom mišljenju. Ta sama utakmica tog prvenstva je bilo finale pre finala, koje je i odlučilo da Sandro Sukno bude najbolji igrač sveta u tom trenutku umesto Prleta. Tako da to prvenstvo u Budimpešti, ono što se sećam, znači ja stek utisak da je to toliko dugo trajalo, da to nikad nije bilo kraja. Nikad kraja. To je 14 dana traju takmičenja, otprilike. Ali sam ja im utisak da to traje i da se nikada neće završiti. I taj dan polufinale, bila je utakmica u 10 uveče. U 10 uveče. A ja već, i ja i još par igrača dan pre toga, nisam mogao više da spavam uopšte. I ceo taj dan mi smo imali trening ujutro lagano i onda smo imali 8 sati ispred nas slobodno, ili 7, ne znam ja. Zato šta radit, znači ne možeš da spavaš, a tek je 2 popodne. I čekaš tu utakmicu, iščekuješ. Tako da mislim da taj zapravo poraz ima stvari u tome. Što je ta utakmica bila toliko kasno, pa malo izgoriš u želji, iščekuješ toliko utakmicu i onda tako nekako krene utakmica, loše, pa malo bude dobro, pa onda opet loše i na samom kraju se utakmica okrenula u njihovu korist. Tako su oni završili u finalu, mi smo odigrali meč protiv Grčke za bronzu, koju smo pobedili, koliko se sećam, bez nekih većih problema. Ali kao što sam rekao, meni je ta bronzana medalja mnogo značila na mom individualnom ličnom planu. Prva je. Ali Srbija se zapravo vraća sa svetskog prvenstva u Budimpešti sa bronzanom medaljom, što je jedan veliki uspeh. Što je jedan veliki uspeh. Da se razumemo, ne mogu se uvek osvajati zlata, jer ima tu i mislim ekipa koje se takođe bave vaterpolom, koje učestvuju svemu tome. Tako da stvarno mislim da je uspeh, jedan veliki uspeh je vratiti se sa medaljom. Jasno. Sa takmičenja. Jasno. Prva tvoja velika medalja. Ajde, pre nego što pređemo na evropsko prvenstvo u Barceloni 2018. pa onda pređemo na pitanja publike, da vidimo još jedno video pitanje koje imamo. Pozdrav svima u studiju, posebno za mog Cimera. Reci mi, je li istina da ti je najlakše da igraš protiv svog brata i zašto? Pozdrav. Pozdrav za Savu Ranđelovića, za tvog Cimera. Da, Sava je u pravu. Zato što to je bila sezona Solnok Eger, Strahinj Igor. U Egeru. U Egeru, da, to je isto, mislim, obeležilo moj neki boravak u Mađarskoj, to što sam igrao protiv njega. Strahinja je jedan onako dosta prljav igrač, ali zapravo ti naši dueli nekako kad igraš protiv rođenog brata, pa si nekako na 90%. Nije ono 100%. Kidanje. Tako da smo se nas dvojica tu nekako štedeli više u tim utakmicama. Što je stvarno. Jeste. I uvek bi nekako izbjegavali da imamo direktne duele. Izbjegavali bi to. Svesno tokom utakmice. On mene vidi. Pa, mislim, onda on meni kaže kao, ajdi, idi ti tamo, ja ću ovog.
Tako da to je ovaj bilo zanimljivo te dve sezone Solno Kegera. Da, eto. A kaži mi ova Barcelona, to je prvi put osvajaš zlatuk sa reprezentacijom Srbije, Barcelona i to je ono čuveno finale opet sa Španijom. Španija koja je bila, evo imamo i sliku sa upravo sa proglašenja i to su oni čuveni peterci protiv Španije, koja je negdje i tada nagovestila da će u nekom budućem periodu pa možda biti i najveći rival uz hrvatsku reprezentaciji Srbije u periodu koji dolazi. Ispostavilo se da je to zaista i bilo tako generalno. Jeste. Pored osvajanje Lige šampiona sa Zvezdom, ovo je možda sigurno najveći uspeh moje karijere do sada, osvajanje evropskog prvenstva u Barceloni protiv Španije na peterce u jednom finalu koje je bilo poprilično jedna onako mrtva utakmica bez mnogo ritma, sa mnogo umora, mnogo umornih igrača, mnogo emocija potrošenih koje smo mi naravno hvaljujući iskustvom koje je u tom trenutku imala Srbija u odnosu na Španiju, smo ipak izvukli te peterce u našu korist. Izvukli smo te peterce u našu korist. Ali ono što je obeležilo taj period, 16. 17. 18. čak i 19. su dueli Srbija-Hrvatska. To je po mom mišljenju bio najbolji duel vaterpola u tom trenutku. Da. Srbija-Hrvatska, Srbija-Hrvatska. I zapravo smo se mi toliko spremali. Mi smo se cijelo leto spremali za Hrvatsku koja je bila u polufinalu. Proti koje smo igrali u polufinalu, proti koje smo izgubili u polufinalu u Budimpešti, pa ti je to rak rana. Mislim onda bi da im se revanširaš na prvom sledećem takmičenju. Tako da smo mi zapravo svu energiju i pažnju i fizičko i mentalno smo udelili za to polufinale protiv Hrvatske. Mi smo pobedili reprezentaciju Hrvatske i u tom trenutku sam ja stekao utisak da je zapravo stiglo do nekog opuštanja. U smislu mentalnog opuštanja. Napokon. Pa da, sve je posle Rija. Uspeli smo, da. Uspeli smo. I onda smo zapravo svi bili u finalu. Biće teško, svesni smo bili da će biti teško, ali nekako sam stekao utisak da baš i u tom trenutku baš i zapravo nismo očekivali da će biti toliko teško finale, jer kao ako smo igrali protiv Hrvatske, to je po meni takođe bilo jedno finale pre finale isto. Jasno. Srbija, Hrvatska i onda od tog trenutka kada je počelo finale, mislim da su svi igrači u našoj ekipi od prvog sekunda su ušli u takav laktat, takav umor, da smo zapravo svi bili svesni da će ovo finale biti mnogo teško osvojiti. Što jest, Španci, ekipa koja je mlada, koja pliva, koja bi danas natpliva na svaki mogući način, koja igra kod kuće, raspoloženi, u dobroj formi. Ali ono što sam rekao u toj utakmici je, ja mislim, iskustvo Srbije prelomilo utakmicu da se okrene u našu korist i moj neki osjećaj zlata, moje prvo zlato, prosto nemamo nekako fenomenalan osjećaj koji sanjaš od malena. Koji zapravo sanjaš od malena, koji se upravo ostvarljuje. Viktore, sad pre nego što pređemo na pitanja
gledalaca. Ovaj, još jednu stvar ću te pitati ovaj, za kraj ovog, nazovi mog bloka. Ti si sada na spisku Dejana Savića, vi u 3. januara već imate pripreme zajedničke sa Hrvatskom. Počinju pripremu neku ruku za evropsko svjetsko prvenstvo koje je na rasporedu 2022. godine, ali verujem da i tebi neki onako prioritetni cilj u karijeri generalno, osvojio si medalju sa svjetskog prvenstva, sa evropskog prvenstva, verujem da imaš onako jasan pogled ka Parizu gde bi siguran sam volio da budeš da odigraš i svoje prve olimpijske igre. Da, ovaj moj jedini cilj je Pariz. Pariz ovaj 2024. to mi je jedini cilj. Ovo ovaj deo što se nisam našao u olimpijskom timu Tokiju je meni lično bio jedan takav šamar i alarm u mojoj glavi, tako da ja zapravo sada vidim samo jedan cilj ispred sebe, a to su olimpijske igre u Parizu. I tu zapravo dajem ovaj celog sebe. Dajem celog sebe u to, pa makar se svet srušio. Eto, to je. I da ovaj se nadovežem, ovo je jedna velika godina za srpski vaterpolo. Čestitke na ovaj olimpijskim šampionima, stvarno od srca, i juniorskim svetskim šampionima. Stvarno mislim da je ova 2021. obeležila jednu istoriju, da ispisali su istoriju svi ti momci koji su igrali, i cijela ova generacija Zmajeva koji su sada završili, ovaj, su stvarno pokazali da su neprikosnoveni, da su najbolja generacija koja je ikada igrala za Srbiju. Da, definitivno u ovu novu generaciju verujem mnogo i pokušat ćemo stvarno da ih barem pola od zapravo toga što su oni napravili, zapravo nastavimo taj neki niz. Stvarno verujem u ovu generaciju, u ovu moju generaciju koja ima puno potencijala za veliki uspeh. Viktore, hvala ti na ovom delu. Ja ću sada onako pitanje s Instagrama i naš dragi Aleksandar Milošić da postavim. Ima tu još mnogo tema koje nismo obradili, obradit ćemo nekom drugom prilikom. Ti ostaješ na najvećoj sceni, tako da bit će nekih stvari i tehničko-taktičkih i neka tvoje vizije kako gledaš vaterpolo, ko ste bili najteži rivali i tako dalje. Mislim, bit će prilika da ponovo komuniciramo. Ja ću sad da te zamolim da budeš onako koncizan, da odgovaramo brže na pitanje, pošto ima ih. Evo, Leno 7 kaže, pitanje za tebe, koji je najteži plivački trening koji si imao i koje su ti vremena na 50, 100 i 200 metara? To su već njegova standardna pitanja. Plivački trening najteži je bio u Gvanžu, to je u Hašivazaki u 2019. desetak dana pred početak Gvanžua. Ne mogu setim sad otprilike šta je tačno bilo. Bilo je 3 puta 100 i sve snage i dve serije 6 puta 200, 6 puta dupla. Ali sa vrlo malim pauzama, umiranje, prosto umiranje. Eto to je. I ovo najbolje drugo, vremena na 50, 100 i 200. Dugo nisam merio, ali ako bih sada merio, mislim da bih 100 metara plivao možda 57, 58. 200 takođe baš dugo nisam merio, ali otprilike ako bi ovo plivao 57, znači možda 2,7, 2,8, 5, ne znam. Mateja Šimunović. Aha, pozdrav za sestra Šimunović. Veliki pozdrav, kaže brat. Imam, kaže, pitanje kako mu je bilo otići nakon godine dana iz Juga i kako mu je bilo u Dubrovniku. Manje više smo pričali, ajde. Da, manje više smo
pričali o tome, rekao sam stvarno Jugu meni gaji, Dubrovnik kao grad gaju meni jedne baš velike uspomene i mislim emocije u svakom smislu i svakako čuvam to u memori, u srcu. Mali Kalimero kaže, ako bude igrao final Lige šampiona, sa kojim klubom bi želeo? Pa sa Novim Beogradom. Opet isto Mali Kalimero, kom klubu bi želeo da zaigra zajedno sa bratom? Posle Novog Beograda, ajde, neka bude posle Novog Beograda. Nakon Novog Beograda? Da, ili imaš neku želju? Pa voleo bih, otkud znam, voleo bih i da zaigramo za Barcelonu, CNB, Barcelona. Barcelona, dobro. Znači ne Barceloneta, nego Barcelona. Eto. Neki Strajone 2, ne znam ko je taj. Ne znam. Da li je to najjači i tenisko-igrački tandem koji je viđen u francuskom vaterpolu? A dobro, on sad aludira na Stefana, na da. Stefana i na da. Dimitri Stičević. Pitanje za Viktor, još jedno Dimitrijev. Da li se seća vožnje puntom na koncert Zdravka Čolića na Ušću? Sećam se, da, to je zapravo moje i Dimitrijevo. Pa evo, prvo pijanstvo dobro, da. Naše, nas dvojice. Kako je biti na posteru Vaterpolo kluba Beograd i pozivati neke nove mlade ljude da svoje karijere počnu poput Strahinje njega baš u tim Majkula Sataša? To je Aleksandar Milošević. Komentari su dobro. Svakako baš je velika čast biti tu, da smo zapravo mi zapravo sada ti koji postičemo mlade igrače kao što su nas tokom igranja u Crvenoj zvezdi podsticali Prle, Šele, Rađen. Tako da stvarno lepa stvar, bitna. Kaže opet Aleksandar, kako pamti duge šetnje Barcelona, pošto je Strahinje pričao da im je prva šetnja bila 24 km? To je 24 km bilo u jednom danu. Da. Strahinje i ja smo taj vikend prepešačili celu Barcelonu. Bilo je izuzetno lepo, a izuzetno i naporno. Jer sa njim ukoliko pešučiš sa Strahinjom, tu nema pauze da se popije kafa, da, da malo odmorimo noge, ne, to samo idi i delji. Bez stajanja. Da. Kaže, s obzirom da mu je Messi omiljeni fudbaler, kako je bilo videti ga uživo na Nou Campu i da li i dalje Llorente izbacuje kad igra s onim zato što je spor? Da. To je neki pes, čini mi se 11-12 Messi. Prvo sam ja video onako jedan vrlo lenj igrač. Vrhunski, strašan igrač koji ne igra odbranu. Koji igra od pola bazena. Od pola terena i to mu je reon kretanja. Ali on kad uzme loptu u noge, ne znam, za mene je on kako zove, broj 1 ikada. Koji je ikada igrao fudbal. Okay. A Llorente izbacuješ iz... Izbacujem ga, da. Spori, da. Da. Kaže, da li ima akvarijum sa ribicama i kada bi imao zlatnu ribicu, šta bi od nje poželao? Nemam više taj akvarijum, jer uginuli su mi ribice zato što sam ih zapustio. Moja greška. Koje je drugo pitanje? Kad bi imao zlatnu ribicu, šta bi od nje poželao? Poželao bih, ako bih imao zlatnu ribicu, poželao bih da osvojim zlatnu olimpijsku medalju, eto. Ali verujem da ću to uspeti bez zlatne ribice. Ok, dobro. Znači dobro, znači ti i brat zajedno po zlatnu. A mi ne treba zlatna ribica za to. Da li mu je kod ljudi iskrenost najvažnije ili kako bi on rekao, samo mi nemoj lagati? Jeste, da. Vrlo sam lagan tip i kod mene za sve se možemo dogovoriti, staložen sam, dogovorit ćemo se za sve, ali vrlo bitna
da se zapravo počne sa iskrenošću. Polazna tačka je iskrenost, tako, eto. Kaže, voli da čita, pa šta je ono što je posljednje čitao ili šta je ostalo utisno na njega pa bi nam preporučio da pročitam? Čitao sam knjigu koja se zove Uspeh što da ne. To je baš jedna interesantna knjiga koja je po mom mišljenju vrlo onako korisna za svakog sportistu, a i za nekog preduzetnika ko nije sportista, naravno. Koja ti daje ideje i energiju kako da se nosiš sa svim tim stvarima koje su oko tebe. Fenomenalna knjiga, eto. Mislim, eto, to mi je sad u glavi, ono, da kažem, poslednje. Kaže, da li mu se stavila želja da posjeti Central Park u Njujorku i može da objasni zato tačnije kakve veze ima GM USO sa tom željom? Čitao sam baš jednu knjigu, al to je bilo pre 6-7 godina, Central Park se zove. Central Park sam video, osetio sam 2018. i stvarno odatle imam jedno lepo iskustvo. Stvarno mislim da svako ko je u mogućnosti, u soluciji da vidi New York, iskoristite tu priliku. Može da objasni šta je Šerpa, tačnije kako je to igra i da li imao priliku da kaže Šefiku kako su ga zvali? Šerpa je zapravo sama igra koju smo igrali mi kao juniori i u sobama, kada bi tako nešto putovali, u smislu umotali bi čarapu u lopticu i onda bi sa njom šutirali na dva kreveta. I onda smo to zvali kao Šefik, odnosno Šerpa, jer kao ima nekog smisla. A da li sam rekao Šefiku? Ne, zato što mi zaboravio sam potpuno, ali evo, ako on sluša ovu emisiju... Ima priliku da čuje. Čuće, da. Da. Kaže, da li mu uzor bio Aleksandar Ćirić? Ako da, zašto, s obzirom da je Strahinje rekao da mu je Ćira uzor? Jeste, meni je bio Aleksandar Ćirić uzor, zapravo zbog iste pozicije, zbog njegovog karaktera koji sam koliko toliko upoznao tokom ovih utakmica Zvezda Radnički, i zbog agresivnosti koju je on uvek pružao svojim protivnicima, i taj neki strah, strah, i naravno zbog svih tih uspeha koje je on napravio. Ali to je mislim, uloga koju on ima u reprezentaciju koja nije toliko upadljiva za nekog gledaoca. Nije on nikada bio golgeter, ali je bio toliko baš potreban igrač u reprezentaciji. Neophodan igrač bez zapravo kog nam bi nije bilo toliko uspeha i medalja. Kaže, da li su mu i dalje životni moto veruj preokrete i nikad ne reci nikad? Da. To je definitivno, i ono što sam vremenom shvatio, što bih dodao, to je da u svemu što je loše probaj da nađeš i dobro. Kao što sam i rekao, mi smo sad izgubili kup, ali to možda čak i nije toliko loše, jer je poenta samo da mi iz ovoga izvučemo dobro i najbolje za nas. Jasno. Tako da mislim da je to jedan dobar primer, kao i reprezentacija Srbije 2013. u Barceloni. Ajmo još ovo sad, pa pre i onda da završavam polako. Kaže, završio je srednju grafičku, kako slučaju za tu školu, na fakultetu za sport diplomiruje na studijskom programu sportsko novinarstvo, a potom upisuje i završuje master studije. Kako se odlučio za sportsko novinarstvo, s obzirom da je malo sportista kod nas koji žele da se bave time, za razliku od svjetskih trendova gde veliki sportisti postaju poznati sportski novinar? Odlučio sam se za sportsko novinarstvo, jesam. Prvo sam upisao DIF, nakon srednje škole sam prvo upisao DIF.
Međutim, nakon godinu i nešto dana sam se ispisao sa DIF-a, jer zapravo tamo nisam imao mogućnosti da se bavim profesionalnim sportom i student i da budem akademski student i na državnom fakultetu. Onda sam upisao prirodan fakultet, fakultet za sport, smer sportski novinar. Zbog čega sam upisao sportsko novinarstvo, to je zato što mi u tom trenutku to bio najinteresantniji smer koji je bio u ponudi i taj zapravo period je u meni čak i budio želju da se bavim time nekada u životu. Sad ne znam da li, sad iz ove perspektive prosto ne znam da li bih se zapravo bavio tim poslom, ali svakako imam mogućnost ako budem želeo. E, pa spaj sada, ti pitam ovako pred kraj, hoćeš sa mnom i sa Sarom da vodiš podcast kad završiš karijeru ili hoćeš da se baviš možda trenerskim poslom? Da li može i jedno i drugo? Može. Eto. Pa hoću. Hoćeš? Eto. Hoću. Dogovorili smo se onda. Kad završiš karijeru, pridružuješ se s nama i radimo zajedno podcast. Može. Okay. Viktore, za kraj ono što uvek ostavljamo Sara i ja, to je porodica. Pa eto, možeš, eto imaš priliku da kažeš ovo, i pričali smo naravno i o Straji, da. Pričali smo o vašem ocu koji vas je negde, ajde da kažem, usmerio, mada ste vi sami izabili ono čime ćete se baviti. Pa eto, kaži mi eto malo o porodici, ono što ti želiš da istakneš. Što se porodice tiče, rekao sam manje više, što se tiče sporta, to je uglavnom sve vezano za našeg oca, ali s druge strane, da nije bilo naše majke, takođe ne bi bilo ni nas dvojce u vaterpolu. Ona je uvek bila ta koja nas je čekala kod kuće. Ona se vrlo ona ako bi otišla na zapravo neku utakmicu, to su uglavnom bila finala, samo ako je borba za medalju, ali ona je uvek bila tu za nas, da nas dočeka posle svakog treninga, posle svake utakmice, da nas spremi da jedemo, popijemo, razgovaramo. Tako da smo i Strahinja i ja smo vrlo, vrlo bliski, vrlo smo onako sa njom povezani i hvala im stvarno i njoj i Mališi što su nas uvek podržavali u tome. I to je to. I da, hteo bih ovom prilikom da zapravo pozdravim Saru, da samo kažem da mi je baš krivo što nije bila sa nama, ali iskreno se nadam da će biti prilike u nekom sledećem gostovanju ili prilici da ćemo se upoznati. Viktor, sigurno će biti prilike da se družimo ponovo. Ja ću sad reći za kraj samo da je Viktor, ne samo pričali smo o svetskoj bronzi, o evropskom zlatu, Viktor je osvojio i dva puta svetsku ligu, Viktor je osvojio i svetski kup sa reprezentacijom Srbije, Viktor je osvojio i zlatnu medalju na mediteranskim igrama, tako da Viktor ima iza sebe mnogo uspeha kada govorimo o reprezentativnom vaterpolu, a mi se nadamo da će ih tek biti u periodu koji dolazi. Želimo ti da pre svega imaš mnogo, da te zdravlje služi i tebi i tvoju porodicu, i sve ostalo će, verujem, doći onako samo od sebe, jer prosto i negde tvoja karijera ovako to jasno sugeriše da je u pitanju jedan onako vrhunski igrač koji bi srpskom vaterpolu tek trebao da podari onako najlepše trenutke. Hvala vama na na lepom pozivu u emisiju. Hvala vam na lepim željama. Pokušat ću... I sad ti pitam nešto da bih htio da kažeš, a nisi rekao, tu uvek volim da pitam ovo. Pa ne, samo da zapravo poželim svima sreću novu godinu, sve zapravo praznike, i ono što je najbitnije je zdravlje. Yes. Da smo mi zdravi i svi ljudi oko nas da su zdravi. To je po meni najbitnija stavka, smisao života, zdravlje. Sve ovo pored toga
nema nikakvu vrednost u poređenju sa zdravljem. Mm-hmm. Eto. Tako da čuvajte se, samo budite zdravi i to vam želim sve, ovo drugo će doći. Eto, za ovu poruku Viktora Rašovića se oproštamo, ja vam želim u ime i Sare Radović i Vanje Milićevića i Srđana Ercega i svih ostali koji su ovako aktivni tokom cele godine bili u ovom studiju i potrudili se maksimalno do ove emisije budu što bolje. Želim vam srećne godišnje praznike. Mi ćemo se družiti već početkom nove godine, već pripremamo neke nove emisije kada je konkretno ovaj podcast u pitanju. Biće tu prijatnih iznenađenja, biće tu lepih emisija, u krajnjem slučaju s početka godine i Srbije i Hrvatske će zajedno trenirati u Beogradu, tako da pratite i Sarin i moj Instagram i eto, uskoro nas čekaju neke nove emisije, da sad ne najavljujem goste. Uživajte u novogodišnjim praznicima, sve vas volimo i ljubimo i pratite i dalje podcast Pod kapicom, samo najbolje i neka bude 2022. godina mnogo bolje nego što je bila prethodna. Sve najbolje.